Dobro, ste završili koncert, neka od vas da je spremno. Jeste gluvo njeme? Kad sam ja studirao nije bilo... Da! Gdje si pisao koncept? Da! Pa što kasno te, kolega? Šuka za gaje, bro. Šta ima? Dobar dan, molim vas, dajte mi indeks. Šta pa kakav indeks? Neko vam tam... Jel, vi prvi put polažate neki ispit. Dajte mi indeks, to što sam ispit po... A tri, ja sam došao po desetku. Malo pre smo se čuli... Volantićev sam s vaše strane, možda i bude desetka, ne branim. Ali i dalje vam je potreban indeks da mi ga date na uvid, da biste uopšte pristupili polaganje ispita. Ja, mislim da se nismo razumeli, ja sam došao po desetku i donesem pare. Malo pre smo pričali, ne znam šta. Da, evo, pripremila mi je, prosto da se sad koncentrisu, pripremila mi je asistentkinja, ovdje stavila je ona. Katedru, da vidite, ne znam da li ste upućeni, ovog mjeseca su posebni praznični popusti, umjesto uobičajnih 2000 evra za ispit, ovog mjeseca desetka je 1750. Evo. Da, osmice su 1300, desetka za absolvente 1600, a sama šestica, to je prolazi 1100 na Limundu. Ukoliko uzmete dva ispita odjednom, dobijate ovaj dodatni popust, pogledajte ovdje, zaokružit ću vam, dodatni popust u 20% i kupon za 50% na voskiranju autoperionici Dino Merlin Manson. A ukoliko kupite tri ispita odjednom, dobijete ovaj šarmantan privezak za ključeve sa manastirskim motivima i postajete Boži čovjek i onda kad platite, i onda učestvujete u našoj nagradnoj igri gdje je glavna nagrada diploma na fakultetu Petar Njegoš, Njegoš Petar Petar, a šef katedre Seo Kalač. Znate, koliko je desetka? 1750 i to je festivalska cena. Ne možemo ispod toga, kolega. Pa ruke da vam ne naplatimo, ne možemo ispati. A to je jako mnogo, nemam toliko para, ne znam zašto toliko, šta radiš. Pa dobro, ako ne tera desetku da uzmete, uzmete šesticu onda. Šta se radim sa šesticom, znaš koliko ja pušim, šta će mi šestica? Putila si, asistentkinja, pa... Postoji ta praksa, ali vam se dozvoljava vašim koleginicama, ženskim studentima da na taj način polože ispit. Dobro, nije bilo uvijek. Ženske, ali vi mi ne delujete, baš zdravo, ne bih, kolega, hvala vam, ali ne bih rizikovao, delujete mi malo leprozno. Kažite mi koliko ste skupili? Pa 600. 6000? Pa da, vrate, toliko su... Pa ovo je vaša doktorska disertacija, ovdje, pa ja sam tu jutros baš pročitao sve i savršeno, da se ovakav teorijski gigant desi na našem fakultetu, molim vas, koleginice, ugledajte se na ovakvu, ugledajte se, ovo je bio vaš kolega, on će biti moj kolega jednog dana, kolega, molim vas, čestite. Hvala. Ali, mislim, 6000 dinara sam donio, ne, ovo mi ne treba, stvarno. 6000 dinara, možete samo da padnete. Evo, brate, čekaj, brate, ja se me drukaš, on zoveš Murio, nemam para, brate. Pa ja da sam znao da toliko košta ne bi ni dolazio, ne znam zašto, što bi ti sad mene drukao, brate. Šta pričate? Ti kurac, ne, molim. Što, nemoj da psujete, šta pričate vi? Kako da, šta pričate? Ja, mislim, stvarno je vam, ja nemam saobraćenje prekršaja života, ja nikad nisam padao, brate. Ja prelazim ulicu na zeleno, brate, jer sam gledao Izija kad sam... Ali, znaš kako Izija kaže kad prelaziš ulicu, nemoj da bi gledao, ali se prelazi samo... Čemu pričate vi? Nemoj da bulazite, molim vas. Čemu pričate? Stajte, molim vas, skoncentrišite se, saberite se, pobogu, šta vam je? Znate, jeste učili vi nešto? Ja ne znam o čemu pričaš, sad stvarno mi je... Dobro, da znaš makar nešto, kolega. Ne znam ništa. Ne znam ništa, brate, mislim, ovo vidi ja, ovo, ali... Šta vam je to? A to je neki Jova meni dao, mislim, se zdravi slučajno u centru, da sam šetao Kera, on je rekao da je origano, meni treba kući za kipu. Dajte, molim vas, skonite to, vratite to u džep, vratite to u džep, s mesta vratite to u džep, šta radim? Dobro. Molim vas. Bože, sad ću. Za ovo biste mi inače izletili odmah. Pošto vidim da ste malo pometeni, ovo je bilo. Ajde, dat ću vam još jednu priliku. Šta? Povucite. Ne radim ja to, brate. Nije malo weekendom nekad, ali ovako rano. Mada šta ako je dobra šema, ajde šta. Može. Jel imate papir?
Brate, imam, da. Ali imamo ove male, znaš, imamo ove male, pa ako imaš ove 100S velike, bi bilo dobro ovo govoriti. Pa, kolega, papir za koncert, da pišete koncert za pitanje koje ste izvukli. Ja te stvarno ne razumem, brate. Ja ne znam u čemu se kakav koncept. Šta, ja nisam zbog toga došao. Dajte, kolega, molim vas, ajte, stvarno nema smisla, dajte da mi ovo završavamo. A ja sam zato došao, brate, da završam, ali vidim da nemaš i ne znam zašto mi ovo radiš ako nemaš. Imam ja čovjeka na podbari, sad ću otići, da i stavit ćemo se, mislim, mogu i tebe da namirim, nije problem. Kolega, molim vas, ovo je isto, šta pričate, vi se nalazite u mom kabinetu na fakultetu, pobogu, kolega, ovo je fakultet. Ajde ne pričamo u šiframa više, mislim, možda neće zbog njih, ja razumem, ali, ono, možda, mislim, neće. Pa ja ne razumem, kolega, ovo je fakultet, fakultet! Kakve šifre, fakultet! Čekaj, je li ovo, generala Počarka 3? Pa dajte, molim vas, kolega, ovo je neka zafrkancija danas. Kakav kokot, ja sam kolega, molim vas, saberite se, ovo je fakultet, univerzitet, obrazovna institucija. A, tako. A jel ti treba, imam neke ovo nove proizvode? Pa dajte, kolega, molim vas, ajde, marš napolje, izlazite napolje. Izlazite napolje, zvaću policiju s mjesta, izlazite napolje. Nemoj, brate. Izlazite napolje. Dobro, ajde, nemoj, mislim, ajde, pozdravit ću ovina, brate, čao. Sramota, nečuveno. Ajde, dajte mi azivu. Ovo je koncept, dajte mi ispitno pitanje. A sad mi dajte koncept. Ajde, dočujem šta znam.